それでいこう。Водяном свету. Да. Вручина, evo klenčići odušeno gore i na dole. Sam upisao 51. A mislim da sam upravišao. Vidi kako juri. Plučajec na 51. Krenuli na klenče.
Aha, šta je to? Klenče. Pa gde su mu tufne? To je bez tufnosti. Povređuješ. Bravo. I dole mi je klenče, dar je samo i dar. Ne. To je uspjeh. Ovo je uspjeh. Ovo je plučajica. A, klenče. Klenče. Živio klen. Ne. Nećemo sve, samo pastrnku nećemo. Evo plučajec. Ja ne znam koliko smo ih uhvatili danas, a? Ja sam uhvatio, evo regularno kroz usta. Da. Thank you.
Jest. Jest. A. Živio 1. maj. Prvo pastim kod na Rijuki 51. Uva ti je, drugare. Uva ti je. Dođi jedan foto. Baš lep. Здесь зачекаем.